Nalazimo se u vremenu kada hara ova počast koja se zove korona. Ne znamo ni sami kako je nastala i s kog pakla je došla. Da li kao kazna za nešto što je zaslužilo čovečanstvo ili je samo najava onoga što će tek doći. Postupimo ispravno, skinimo maske i budimo ono što jesmo. Nažalost, živimo u sve surovijem i surovijem svetu. Taj svet nije holivudska priča, nije film koji se dešava tamo negde preko bare, u nekom filmskom studiju u Arizoni ili Kaliforniji. Ovo nije dolina smrti, ovo je dolina suza. Nama se dešavaju surove stvari decenijama i decenijama. Zašto? Zato što mi tako hoćemo. Imamo slučaj u kome je jedan mladi čovek jednu devojku razneo bombom. Zašto? Da li je u pitanju ljubav ili kukavičluk? Ili možda je devojka raznela svog ljubavnika bombom? To trebamo istražiti. Nešto što smo nekada čuvali za najgore neprijatelje, izmišljene ili umišljene, sada čuvamo za najvoljenije. Ljubav je glavna priča na Zapadnom Balkanu, odnosno u našem regionu, koji ja prosto zovem prostor bivše Jugoslavije, znači glavna priča i odskočna daska u smrt. Upravo ovde, na ovom mestu, na putu između Nove Pazove i Batajnice, jutros oko 9 časova pronađene su dva beživotna tela u automobilu marke Opel Vectra. Potvrđeno nam je u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Mediji navode da je u automobilu aktivirana ručna bomba, a vozilo je pronašla policijska patrola, koja je zatekla u automobilu sa oštećenom karoserijom beživotno telo muškarca na vozačevom i žene na suvozačevom mestu. Kako saznajemo, muškarac je iz Stare Pazove i bio je zaposlen u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Sa mesta događaja za radio televiziju Stara Pazova, Slobodan Stanković. I ova priča koju ćemo sada pričati ima za pouku da malo ili bar malo trgne iz nekog zanosa neke devojke i mladiće. Da se ne hvataju u kolo ako ne znaju da igraju. Ljubav je brza igra, traži dobre igrače i nema prestanka, sve dok traje muzika. A muzika obično traje do zore i nema fajronta. Fajront daje kolovođa, a kolovođa zna se ko je. Kolovođa je obično đavo. Bombom u smrt, žandarm razneo ljubavnicu. Porodica ubijene vaspitačice neutešna. Oženjeni žandarm Pavle razneo sebe i ljubavnicu Marinu. Mi u ovoj zemlji počeli smo i ljubav da koristimo kao simbol smrti. Jednostavno nisi interesantan da budeš mrtav ako nisi bio zaljubljen. Ili se završi nesrećna ljubav na drogama, ili na nekoj gredi okačen kao šunka, ili sa rupom u čelu. U najgorim slučajevima razneseni i bombom. Molim vas, ajde da počnemo priču. Ko je ova nesrećna devojka? Ko je bila Marina Petković? Imamo devojku Marinu Petković, školovanu, obrazovanu, prelepu. Jednostavno izgleda kao top model, izgleda kao devojka sa Beverly Hillsa. To je bila jedna divna devojka, prava lepotica. Iz domaćinske kuće, fina kulturna devojka. Završila fakultet, zaposlila se u struci. Marina, devojka koja se školovala da voli da gaji i vaspitava decu, radi u vrtiću,
u Staroj Pazovi, školuje, obrazuje i podiže predškolsku decu. Treba da ih nauči šta je ljubav, šta je svrha života, što rade sve vaspitačice. Njen san je bio da radi sa decom. I nikada nikom nije mogao da pretpostavi da će taj san da se pretvori u noćnu moru. A upravo to se desi. Ona je idealna vaspitačica. Svako dete voli da ima mladu i lepu vaspitačicu. Jer deca žive u bajkama. Ona je jednostavno jedna lepa, mlada, dobra vila, koja treba da im ispuni snove i želje. A da li je ona vila ili pepeljuga koja čeka svog princa u ustanovi koja se zove Dečji vrtić? Naravno, upoznaju roditelje. Roditelji dolaze, dovode decu, odvode decu. I očevi, i majke. I tu, u vrtiću, desilo se ono što nikako nije smelo da se desi. Jednog dana, princ je ušetao sa dvoje svoje dece, koje je doveo, znači, na čuvanje, poverava ih mladoj dobroj vili. Taj mladi princ zove se Pavle Rakonjac, aktivni policajac policijske uprave Stara Pazova. Mlad, visok, naočit, razmacan. Vidi se u treningu, u formi. Čovjek koji je imao nešto posebno u sebi. I ne samo što je stasit, lep i mlad, on je jedan od najboljih policijskih službenika u svojoj upravi. Poreklom iz Crne Gore, iz okoline Bijelog Polja, vaspitan u patrijarhalnoj sredini sa dosta religioznih motiva, on odrasta i uči da voli svoju zemlju, svoj narod, svoju ženu, svoju porodicu i sve ono što smatra da je vredno da se zove moje. On voli svoju službu, vole ga i kolege. Takođe, ima i zanat. Bavio se rezbaranjem drveta, izrađivao ikone od drveta, izrađivao ikone u drvetu, kao duborez. Kao i poštovanje zova rodne grude, pravi fenomenalne i lepe gusle. Bila je reportaža o njemu. Evo sad ćemo to i da pogledamo. Od ranog detinjstva sam se bavio, odnosno igrao sam se sa drvetom, nožem. Gledao sam dedu kako pravi alatke od drveta i to mi je bilo interesantno kako on uspe nešto da napravi. I samim tim sam ja želeo time tako da se bavim da nešto uspijem da napravim. Patrijarhalno vaspitan, Pavle inspiraciju nalazi u samom komadu drveta, guslarskim pesmama i istorijskim događajima, ali i u pravoslavlju. Sveti Nikola, Sveti Jovan Krstitelj, Sveti Georgije Ubivaš Daju. To su neke najrasprostranjenije ikone koje su na našim prostorima najviše slave i samim tim njih sam najviše i radio. Pored toga radio sam, kao na primjer ovdje na ovom primjeru, grb Kraljevine Srbije. Dešava se da ovaj staropazovački duborezac koji je po profesiji policajac u svom kutku u društvu sa drvetom provede i po ceo dan sa svega nekoliko alatki i previše volje, truda, želje i ljubavi prema onome što radi. Za mene duborez i samo to što radim predstavlja jedan vid opuštanja i relaksacije. Ovdje kada dođem da uzmem neko parče drveta i da napravim nešto od toga, ja se nekako isključim od te svakodnevnice, uđem u taj neki svoj svet i tu neki mir doživim kojim jednostavno relaksiram se i lakše mi da nastavim sutra u tu svakodnevnicu.
Kako Duborez predstavlja tehniku ponavljanja, ovaj Srbin iz Crne Gore, kako voli za sebe da kaže, ističe da ga je Duborez naučio mnogo čemu. Sigurno strpljenju, jer jedan dugačak proces generalno ne dozvoljava greške, mora pažljivo da se radi, da se proračuna svaki sledeći korak, što je apsolutno primenjivo u životu. I onda s iskustvom odavde, rekao bih da je to neko iskustvo za koje sam bogati, odnosno neki nauk koji sam izvukao iz bavljenja Duboreza. Otac dva sina s osmehom na licu dodaje da se posle svakog Duboreza najviše plaši sinovljevog mišljenja, za kojeg se nada da će nastaviti očevim stopama. Trenutno radi na skulpturi orla koji će krasiti gusle, čiji završetak se očekuje u skorijem periodu, a želja mu je da se oproba i u izradi stilskog nameštaja. Pavle Rakonjac je veštinu rada u drvetu naučio od svog oca, Đukana Rakonjca, koji se inače bavio tapaciranjem nameštaja, luksuznog nameštaja i tako dalje, koji traži naravno da se rukom rezbari, da se vrlo fino izvode ornamenti. A naravno, takvi ljudi onda prave i gusle, prave razne kućne predmete koji imaju ukrasnu vrednost. On ima vrlo interesantan hobi. Visok, lep, stasit, kao i svi Rakonjci. Oni su onako pravi pripadnici dinarske rase. On u sebi ima tradiciju voljenja i poštovanja ovog napaćenog naroda. Oženjen čovek, mlada žena, zdrava, dvoje dece. Pada u oko prelepe Marine, koja počinje da flertuje. Pavle u početku prihvata to samo kao flert, ništa ozbiljno. Pa šta je to bilo u njegovoj glavi, da on pored mlade žene s kojim ima decu, baci pogled svoj na vaspitačicu? Pavle Rakonjac je bio vaspitavan u patrijarhalnom duhu. Njegova porodica je došla iz Bijelog Polja. Zna se kakvi su ljudi tamo. Zna se koje su to vrednosti do kojih oni drže. Njegov otac se bavio humanitarnim radom, pomagao bolesne deci. On je sasvim sigurno u svojoj porodici bio zadojen nekim vrednostima koje su patrijarhalne. Porodica je ispred ličnih interesa, ličnih strasti, ličnih prohteva. Inače, Marina, koja je takođe iz divne porodice, dugo, jako dugo, je u vezi sa svojim dečkom, skoro 9 godina, maltene iz srednje škole, ne maltene, nego iz srednje škole. Traje to zabavljanje. Previše zabavljanja dovodi i do monotonije. Iz ličnog iskustva, ne znači mog švalerskog nekog iskustva, jer ja i nisam neki švaler, ali iz razgovora sa bivšim kolegama koji su bili pripadnici policije, a važili su za velike švalere, a nama ciljana grupa su upravo bile učiteljice, vaspitačice, medicinske sestre, znam da devojke koje su u dugim vezama, kada planiraju da uplove u bračnu luku, obično počnu da varaju svoje mladiće. Ne da bi ih ostavile, nego jednostavno da probaju zabranjeno voće. Biće to slatka tajnica koju ona nikom neće reći, a da se to ne bi saznalo, najbolja prilika su stasiti mladi, lepi i oženjeni policijski ili vojni službenici. Ono je bilo u dugogodišnjoj vezi. Ono dečka. Tole da se uda za dečka. Kakva je to promena bila u njemu? To on ne vidi, to
to nije moja žena, to je moja žena. To je tuđa devojka, ona ima svog dečka. Njen izbor je upravo bio ispravan za tu priču. Ništa ona nije uradila što je pogrešno. To radi 80% poštenih devojaka u Srbiji. Da li on možda nekad došao u uniformi? Jer zna se, ženama imponuje uniforma, oružje, opasne profesije, a on se bavio vrlo opasnom profesijom. Svakodnevno imao posla sa naoružanim ljudima. Iako je posao jednog žandarma uključuje i mlaćenje građana, kriminalaca, tako dalje. Znamo šta radi žandarmerija. Da li ona osetila da je zaštićena u njegovom prisustvu? On je u svakom slučaju bio čovek koji je mogao da ima svaku ženu. Bilo koju devojku, sve ono pokaže prstom. Ne treba on ni da pokaže prstom, dođu one same. I naravno, pošto je bio policajac, on je bio pomalo i narcisoidan. Voleo on sebe, cenio on sebe. Poštovanje koje je izazivao u ljudima, pomešano i sa strahom, divljenje koje on izaziva kod žena. Ta aura opasnosti, biti neki James Bond. A s druge strane, čovjek koji se zanima za duhovnost, pravoslavlje, pravi ikone svojim rukama. To možda jedan od milion ljudi radi. Izuzetan čovjek. Ima neku svoju priču. Ima neke svoje ideje, ima neke svoje... Ima svoju žvaku. Žene padaju na žvaku. A pogotovo kad su u pitanju narcisoidni muškarci. A kad su još i krupni, visoki, zgodni. E to je upravo onaj moment koji je neobjašnjiv. Kako to da jedan muškarac koji je svestan toga da je interesantan žena dozvoli sebi da se tako veže, oženjen, žena koja sedi kući, dođe kući svaki dan. Nije njemu nedostajalo žensko društvo. Da li je možda njegova supruga počela da se posvećuje deci? Da li se on osjetio zapostavljen? Mi to nikad nećemo ni znati. Ona nije za nikakvu osudu. Ona nije devojka lošeg morala. Ona je jednostavno mlada, bujna devojka kojoj je potreban provod. I promena. Bekstvo iz monotonije. Njen izbor je bio pravi izbor. To je naš junak Pavle Rakonjac, koji kao da je došao sa holivudskog platna. Lep kao Apolon. Pravi pripadnik dinarske rase. Visok, plećat, arogantan, hrabar. Šta je to što je Marinu privuklo gusle? Pouzdano znam da je on u vrtiću gde je radila Marina guslao deci. On je imao i redovne nastupe, obuče narodnu nošnju. Dobro, neki put i u običnim farmerkama, običnim ovako, običnom građanskom delu. Ali neki put se obuče u narodnu nošnju. Pred odabranom publikom gusla. O čemu gusla? Čojstvo, junaštvo, poštenje, čast. Hasan Aginica, Banović Strahinja. Priče, pesme o obrazu, časti, poštenju, o porodici. Postavlja se pitanje, kakvu snagu ima ta fascinacija umetnošću,
Tuborezom, ikonama, duhovnošću. Šta je to što je nju privuklo? Šta je to što je njega izdvojilo od ostalih očeva, muževa, momaka, sa kojima ona čak imala dosta komunikacije, svakodnevne komunikacije, po prirodi svoje profesije. Šta je on to njoj pričao? Da li je krenuo da priča o tom duborezu? Da li je pokazivao na telefonu te svoje ikone, pa ovo, pa ono, pa vidi ovo, pa čekaj. Šta je to kod nje probudilo interes prema oženjenom čoveku? Pavle Rakonjac počinje ljubavnu romansu, čuva tajnu, niko ne zna za njihov odnos, ne znaju ni najbolje drugarice naše junakinje Marine, ne znaju ni njeni roditelji, ne zna niko. Ali ta emocija, taj osjećaj da može potpuno da mu veruje, da može potpuno da mu se predam, da je potpuno bezbedna u njegovim rukama, snažnim muškim rukama. Da li je to kod nje proizvelo tu fascinaciju, zbog koja je zaboravila na svog dečka, na svoje planove, brak, eventualni i tako dalje. Zaboravila naravno i na njegovu ženu, i na decu. Tu deca koja su tu pred njom svaki dan. Da li ona možda u toj deci videla deo njega, u njihovoj energiji, u njihovom veselju, u igri? Da li je ona zbog toga nekim svojim instinktom htela da i ona ima decu sa takvim muškarcem? Da li je taj ženski instinkt prevlada onaj racionalni deo koji jasno razgraničava ovaj čovjek je oženjen, on ima svoju ženu, ima svoju decu, nemam ja ništa s njim, ne želim ništa da imam s njim, ne treba da imam ništa s njim, ne smem da imam ništa s njim. Šta se desilo? U ovoj priči, nažalost, nema tajni. Ovde je sa detektivske tačke gledišta jasno sve jedan kroz jedan. Dvoje mladih, bujnih, lepih i zdravih jedinki naše vrste postaju žrtve opijata koji se zove ljubav. On je bio dosta povučen čovjek, tajnovit. Nije volio mnogo da priča o sebi, tim svojim nekim unutrašnjim preživljavanjima itd. Da li je on u Marini pronašao sagovornika? Da li je ona njega slušala pažljivo? Da li je on u njoj osjetio jednu patrijarhalnu posvećenost žene, muškarcu, ovo Crnogorac, voli takve žene koje su potpuno posvećene mužu. Šta je to što je održalo njegovu pažnju tokom dužeg perioda vremena u kome su on i Marina bili u odnosu? Jer oni su naravno stupili u odnosu. Nije bilo nikakvih objektivnih prepreka njihovoj ljubavi. Oni su mogli da se viđaju, šuma, on imao kola, odveze i odu tamo, ovamo, namo, šuma. Jedna šuma, druga šuma, treća šuma, ne bi. Oni mladi, zdravi, tako dalje. Iznajmi mi neku garažu, viđaju se negde tamo, kod prijatelja neko. Ne bi. Nikakvih prepreka nije bilo njihovoj ljubavi. Ali ona njemu nešto rekla. Šta je to što se... On piše ovako, kaže. Ima Instagram profil. Pa kaže ovako, kaže. Ne poželi ništa tuđe, jer u tome su svi gresi. Smrtni gresi. Kao da je on osjećao. Da li je on slutio? Da li čovek sluti svoju kobu? Još mnogo, mnogo pre nego što
dođe taj kobni čas. Ali šta se dešava? Zabranjeno voće postaje preslatko i kao kada neko iz znatiželje proba najjači opijat i dopadne mu se, drugo, treće, četvrto uzimanje postaje ovisnik do smrti. Oni su sagoreli u svojoj sreći. Da li je on predosećao svoj kraj i okolnosti pod kojima će se dogoditi taj kraj? Naime, šta se dešava? Pavle Rakonjac podnosi zahtev da bude primljen u odred žandarmerije. Pošto pripada autonomnoj pokrajini Vojvodine, konkuriše za novosadski odred žandarmerije. Sama njegova pojava, a i fizičke sposobnosti, doveli su do toga da on bude primljen. Iako je to za žandarma već zenit karijere, 30 godina, on biva primljen zbog izrazite kondicije. On je pravi dasa u svakom pogledu, jako je cenjen u svom odredu, a šta je zapravo pozadina odlaska za Novi Sad? Želi veću platu koja bi mogla da pokrije i alimentaciju za dvoje dece i da odvede svoju novu ljubav Marinu u Novi Grad, da je tamo preko policijskih veza zaposli i da počne život od nule. Međutim, njegovo vaspitanje, a i versko ubeđenje, bila je glavna prepreka za jedan takav hrabar iskorak u novi život. I postaje, u stvari, klizava daska koja ga iz života sigurno vodi u smrt. U nekim porodicama se još uvek na razvod gleda kao na katastrofu porodičnu. Kao teška bruka. Ljudi kažu, eto, kaže, u njihovim porodicama, to su ljudi iz rasturene porodice, ta je žena razvedena, to je strašno. Ima žena koja žive ceo život u potpuno neadekvatnim uslovima sa mužem koga više ne vole, ako su ga ikada i volele. Samo iz straha šta će o njima ljudi govoriti, da je ona, eto, ona se razvela. Ljubavna priča ovo dvoje mladih i prelepih ljudi počinje da se vrti u krug kao poslednja igra leptira. Šta se to desilo u njemu da on nije mogao da kaže, pa dobro, ja svoju ženu više ne volim, hoću da se oženim sa drugom ženom? On jednostavno nije mogao da ostavi svoju suprugu koja takođe je pripadnik policijske ciljane grupe, onaj medicinski radnik, kojemu je rodila dvoje prekrasne dece, on je izrazito poštuje, ali i dalje jede zabranjeno voće. Nažalost, ta unutrašnja prinuda koja postoji kod patrijarhalno vaspitanih muškaraca, taj pritisak okoline, radne sredine, društva sa kojima se u slobodnom vremenu, jeli, srećete, može da stvori takvu podvojenost u čoveku. Do te mere i seče taj psihički identitet, taj psihološki integritet, ličnost. Čovjek koji je normalan, a žandar mora da bude po definiciji normalan čovjek, imaju oni svoje psihijatre, psihologe koji njih testiraju, još prilikom regrutacije koji ih pregledaju, krije taj svoj problem, taj svoj duševni problem. To čak više nije ni psihološki problem, to čak više nije ni neurološki problem. To postoji duševni problem. Jer on je čovjek pravoslavac, on veruje u brak, on veruje u svetinju brak, a u isto vreme održava vanbračnu vezu. I tu sa devojkom koja ima dečka, koja malte ne udata. Marina je
shvatila u nekom trenutku da ta veza nema perspektivu, da on ne može da se razvede od svoje žene. On je to nju i rekao. Ona, razočarana u njegovu sporost i donošenje ključnih odluka, reši da promeni radno mesto, da raskine ljubavnu avanturu i da se vrati svojoj staroj ljubavi i svom bivšem dečku. Zapravo, hoće da stavi stop na sve ono što je donosilo slast i uživanje u zabranjenom voću, hoće da počne da živi normalan život, da ima porodicu i da rodi decu. U septembru mesecu prošle godine, 2019. Ona odlazi iz te predškolske ustanove upravo zato da ga prekine viđanje sa njim. Zapošljava se u svom rodnom mestu. Misli da je prekinula tu besperspektivnu vezu. I, nažalost, sudbina, prst sudbine je vraća u tu situaciju iz koje ona mislila da je pobegla, da je rešila tu situaciju. I onda su oni slučajno sreću ponovo, u nekom drugom mestu. I emocije i leptirići u stomaku opet počinju da rade, podižu njihov duh i oni ponovo gube razum. Njihova ljubav počinje da se vrti kao derviško kolo koje se pretvara u nešto što se zove nepovrat. To traje neko vreme. Traje mesecima. I onda Marina ostavlja svog momka, pa mu se ponovo vraća. Pa planira da mu se ponovo vrati. Pa planira da se uda za njega. Ali u isto vreme se dalje viđe sa Pavlom. I ona njemu postavlja ultimatum. Ja moram da se udajem. Ili ću da se udam za svog dečka, ili ću da se udam za tebe. Eto ti vidi, ako se ti razvedeš, udaću se za tebe. Njegovi roditelji su prihvatili njegovu ženu. Voleli su je. Živala sa njim u porodici. Šta sad? On se razvede. Šta će? Izbacuje tu ženu koju su njegovi roditelji prihvatili ko svoje dete. Izbacuje decu. Gde će on? Kud će on? Mora da stvori sebi novo domaćinstvo. Otuđuje se od celog svog porodičnog okruženja. To nije samo njegova porodica, otac i majka. Čitava familija. On je izopšten iz svoje zajednice. Sestra, kumovi, rodbina, male Crnogora. Svi će znati šta je on uradio. To je skandal. Za njega lično. To je skandal najvećih razmera, širokih razmera. Dok se sve truši, države nestaju, milioni umiru. On, jedan običan razvod, rastanak, privremeni rastanak od svoje žene, privremeni rastanak od svoje dece, privremeni rastanak od svojih roditelja. Oni bi to njemu u nekom trenutku oprostili, protekom vremena, jel? On to shvata kao neku neprihvatljivu tragediju koju ne može to da proživi, ne može da prođe kroz to. To ne može da preživi. Sve je bolje nego to. I onda u nekom trenutku počinje da shvata da se nešto dešava sa njim. Svojoj prijateljici poverava da je postao čudan. Da je počela da ga se plaši. Šta je to bilo sa Pavlom? Šta je to kvrcnulo u njegovoj glavi? To niko ne zna. Kakva je to psihološka prinuda koju porodica, šira porodica, šire okruženje iz koga on potiče, može da stvori u glavi jednog normalnog, modernog, mladog muškarca i može da bira bilo koju ženu, pogledaj samo ti ovdje malo. Svaka će da mu priđe. On lep, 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 ko lutka lep. Kršen momak, visok, 1,90 i nešto. Svaka bi poželjela da se uda za njega. Ne samo sad sa 30 godina, nego i sa 60 godina. Uopšte ne razmišlja o tome. Zašto?
Zato što je takva prinuda koja potiče još od najranijeg detinjstva, da je porodica svetinja, da je brak svetinja, da vera zabranjuje prevaru. A on je upravo to uradio. I to osjećanje izdaje svih tih vrednosti može da se trpi jedno određeno vreme. Ali ono je kao opruga koja se namotava, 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 namotava i u jednom trenutku opruga pukne i izazove potpuno uništenje mehanizma. E, to se desilo upravo sa Pavlom Rakovicem. Ali ne može se promeniti taj način razmišljanja koji čovek stekne u detinjstvu. Jednostavno, dete, onako kako je formirano, nastavlja da živi kao odrastao čovek. A on se sukobio sa modernim svetom. Kome sve dozvoljeno? Sve može. Niko te ne pita. Šta ovo? Ma, koga briga? Sad ste zajedno u nekoj šemi kombinaciji. Ma to će, ko zna, trajaće neko vreme. Pa postajte. Svako svojim putem. Ali jedan guslar, jedan umetnik, jedan uranski čovek sa severa Crne Gore. Ne razmišlja tako. Ti problemi, taj sukob, ta kolizija moralnih interesa, imperativa, koja se u njemu stvorila, dovela je do jednog eksplozivnog, suicidalnog raspoloženja. Subscribeujte se na naš kanal klikom na dugme prati ili subscribe. I podelite naš video na društvenim mrežama. Tako pomažete opstanak ovog kanala i emisije Lovci na ubice. Profesor Jung i detektiv Braca će vam biti zahvalni. Tog dana, 21. januara, dan posle Svetog Jovana Krstitelja, dva dana posle Bogojavljenja, velikog verskog praznika koji je trebao da bude ushićenje našem žandarmu Pavlu i da bude moralna satisfakcija da napravi što veći broj ikona u rezbarenju, zar je moguće da u tom momentu neki demon njemu daje ideju uzni bombu i pozovi svoju voljenu na razgovor da rešite situaciju. Jer je on osjećao taj svoj greh. Preljuba je greh, smrtni greh. I taj greh je njega mučio, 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 mučio. On se dogovorio da se vidi sa Marinom. Možda je ona insistirala na tom razgovoru. Možda je htjela da se oprosti od njega onako ljudski, čovečanski. Ja sam to 1000 puta govorio ženama. Kad osjetiš da imaš problema sa muškarcem i da moraš da raskineš, gledaj da to izvedeš na bezbedan način, sa bezbednom udaljenosti. Jer znajući takve ljude, to su ljudi hajduci. To su ljudi koji su za ljubav neke svoje časti, zbog neke svoje strasti, ljubavi, nazovite to kako hoćete. Oni su u stanju da prevrnu nebo i zemlju. I Pavle Rakonjac je postao do te mere opsednut Marinom Petković, da bi on nju pronašao i na mesecu. Marinini prijatelji su verovali da je ona bila trudna i da se zato našla s njim, što nije isključeno. Na kraju krajeva, ja nisam imao izveštaj nalaza obdukcije, tako da nisam siguran u tu informaciju ili dezinformaciju, ali je moguće. Takva stvar nije ništa, nešto što je neobično za tvoje mladih koje se vole. I te kobne večeri oni su se sreli, sedeli su u kolima, razgovarali su. Ali su reči njihove postale inicijalna kapisla koji su u nekom momentu kod njega
dovele do toga da on uzme bombu i da je aktivira. Da ubije i sebe i nju. Šta to radiš? Ja ne nosim kod sebe bombu. Nemam bombu. Ne znam nikoga da ima u džepu bombu. Da nosim u kolima da drži bombu. Šta će ti bombu? Treba se pitati sa detektivske tačke gledišta zašto je Pavle Rakonjac iskusni policajac i stasiti žandarm odlučio da nešto što voli raznese bombom. Zašto to nije uradio na neki džentlmenski način? Zašto nije uzeo pištolj i ubio svoju voljenu, a onda izvršio samoubistvo, kao što to rade oficiri i pripadnici policije? Zna se kada se koristi bomba. Samo u bezizlaznim situacijama na frontu, kada treba da strada i neprijatelj. Od koga je Pavle bežao u ovom trenutku, kada je on dominantan i alfa mužjak? Zašto bi on doneo bombu, kada ima službeni pištolj, kada ima privatni pištolj? Kada je religiozno vaspitan i zna da onaj ko izvrši samoubistvo ne može ići u raj. Ta bomba, ta eksplozija je simbol tog paklenog ognja u kome gore grešnici, preljubnici. Ne može me niko ubediti da neko ko je napravio toliko ikona ne veruje u Boga i ne zna da je samo ubistvo sa ubistvom, ako nije počinjeno u ratu kao bezizlazna situacija na frontu, najveći smrtni greh. I da ne može izaći nikada iz devetog kruga pakla, dok će njegova voljena biti poslata među anđelima u raj, kao mučenica, jer je umrla pored čoveka koga je beskrajno volela. I od koga nije očekivala smrt, već sreću, život i decu. Zato treba postaviti pitanje, ko je izvukao osigurač te bombe? Ko je nabavio bombu? Molim vas, čak i u trenutku samoubistva, u ovakvim situacijama, onaj ko se ubija gleda da to odradi da bi bio lep leš. Onaj ko vuče osigurač bombe zelene ofanzivne zna da će biti pretvoren u mleveno meso. Da li je ta mašina za mlevenje mesa i ove ljubavi bila Pavle ili Marina? Nadam se da je utvrdila ili će utvrditi istraga. A možda neko krije istinu, jer mu ne odgovara. Ja sam to 1000 puta ženama rekao, u lice. Imaš mobilni telefon, pošalji mu poruku. Zna on vrlo dobro u kom pravcu se kreće vaš odnos. Zna on vrlo dobro da je došlo do zahlađenja. Ako mu pošalješ poruku, ne želim više da se viđem sa tobom. Hoću da se udam za mog dečka. Molim te, nemoj više da mi šalješ poruke, nemoj da mi zoveš. Nećemo više da se viđemo i to je to. To je dovoljno jasno. Nema potrebe da se to elaborira, da se vi sretnete. Pa da vi njemu objasnite. Pa da vi analizirate vaš odnos. Pa ko je gde pogrešio. Pa šta je bio problem. Nema potrebe za tim. Molim vas, je jako bitno ko je u Obrenovcu pokrao kokošinjac i izaći na medije i reći uhvatili smo grzu koji je pokrao Petru pevca i dve kokoške. A kada žandarm nekoga raznese bombom, onda to neke lokalne novine objave ili televizija šturo objavi sa inicijalima ubio se PR. Zar onda ne treba neki potparol izaći i reći, gospodo,
zašto naši žandarmi ubijaju svoje ljubavnice? U kakvoj mi to zemlji živimo kada je ljubav takav greh da treba neko da umre raznet bombom? Neshvatljivo sve dotle dok ne pogledam njegovo poreklo, dok ne pogledamo ko je taj čovjek, iz kakve sredine, u kakvu je sredinu došao, sa kakvim ljudima je počeo da se druži. I ta kolizija vrednosti, moralnih imperativa, gde s jedne strane postoji totalno poštovanje nekih regula, s druge strane sloboda, sve može. Koga briga? Pošto nekima možda ne odgovara u određenim krugovima policije da se zna da li je žandarm bombom razneo sebe i svoju ljubavnicu ili je mlada devojka raznela sebe i svoj život i ljubav, da nema možda tu i neke treće osobe koja je prekinula ljubavni zagrljaj mladih ljudi i možda ubacila bombu u taj auto. Ne znam. Treba postaviti i ovo pitanje. Naravno, ja bih ovo rešio, naravno, ako bi bio angažovan od strane jedne porodice, da se sazna istina. Njegova porodica potpuno iznenađena, šokirana njegovim postupkom. Jer on se kod kuće, pred roditeljima, pred suprugom, pred decom, na radnom mestu, ponašao normalno. Da se on na radnom mestu nije ponašao normalno, on bi bio udaljen iz službe. Bio bi poslat na psihijatrijsku evaluaciju. Uglavnom, za tu tajnu vezu su najverovatnije svi znali. Ali postavlja se pitanje koliko su se pravili da ne znaju. I to je bila veza koja je trajala. Nije to bilo nedelju, dve dana. Neka kratkotrajna kombinacija, ne. Neki kažu da je Marina vršila pritisak na njega da se razvede. Neki kažu da Marina nije vršila pritisak na njega da se razvede. Čak šta više da je ona htjela da ode svojim putem i da prekine viđanje sa njim. Naravno, da bi Marina drugačije razgovarala sa njim da je on bio razveden. Naravno, da je Marina zaista želela da krene svojim putem, da se ona više ne bi viđala sa njim. To je vrlo jednostavno. Blokira se broj, ne odlazi se više na mesta na kojima se on pojavljuje. Ako se i sretnu, dobar dan, dobar dan. I to je sve. Priča se, s druge strane, da je ona njemu postavila ultimatum, da ga uslovljavala. Ili se razvedi, ili idemo svako svojim putem. I ta njena odluka da više ne bude njegova ljubavnica, nego da postane žena, s jedne strane, a s druge strane, pritisak sredine, patrijarhalne sredine, da se brak ne razvodi, da je brak svetinja, da nema švaleracije. Najverovatnije je kod njega proizvela jednu takvu psihičku situaciju, jedan takav psihološki pritisak, jednu takvu moralnu dilemu, jedan takav etički problem koji on sam nikako nije mogao da reši. Nije to mogao nikom ni da poveri, niti svom svešteniku, da se ispovedi lepo, da zatraži savet, da prihvati taj savet, niti psihologu, psihijatru, nekom svom starešini, nekom starijem rođaku, ocu. Nikome nije mogao da se poveri. I u takvoj situaciji, kada narasta taj psihološki pritisak, dolazi do dezorijentacije. I u stanju dezorijentacije stvara se osjećanje panike od nečega, od nekog gubitka. S jedne strane gubitka časti, gubitka porodice, s druge strane gubitak ljubavi,
možda jedine prave ljubavi koju on u životu osetio prema ženi. Ovo pitanje je jako teško. Ne zato što se desilo na vojnom putu blizu aerodroma Batajnica, nego zato što se dešava po celoj Srbiji. Ovde se radi o mladim ljudima koji nisu bili učesnici ratnih dešavanja i nemaju ratni sindrom, ali su dobili ratno nasleđe, da jednostavno, ako neka situacija deluje malo složeno, ajde da je raznesemo bombom. Šta je pouka ove priče? Treba razgovarati sa ljudima. Kad imate problem, zapuši vam se vodovod, pozovite vodoinstalatera, razvodna kutija, neki problem sa osiguračima, stalno iskače osigurač, pozovite električara. Kad imate psiholoških problema, ako vas nešto muče, ako hoćete nekog da ubijete, ako hoćete sebe da ubijete, hoćete kod psihijatra, kažete, dobar dan, doktor, eto, razmišljam o tome da dignem ruku na sebe. Šta je mislite o tome, da li je to u redu, da li je to normalno? Imam čovjek u službi, imaju tamo svoje psihijatre. Ima je neko morao da kaže, ljudi, ako imate nekih problema, razgovarate sa starešinom, nemojte pravite s***. I žandarmerija ima neki svoj ugled u društvu, u državi. I policija ima neki svoj ugled u državi. Ne mogu pripadnici žandarmerije i policije i vojske i tako dalje da idu okolo da se ubijaju ko budale. To je glupost. On čovjek lep ko lutka. Mogu da radi ko maneken. I sa 40, i sa 50, i sa 60, i sa 70 godina je mogao da nađe sebi žensko 27 godina. Šta je to njemu trebalo? Ima žena koliko hoće. I ljubav je vrteška bez kraja. Ne treba sedati ni na ringišpil ako imate loš želudac. Ne treba se hvatati ni u kolo ako nemate mlade noge. Ne treba ići ni u ljubavni zagrljaj ako niste spremni da izađete iz njega. A žalostna stvar je za Marinu što njoj niko nije rekao tamo u predškolskoj ustanovi, u tih starih koleginica ili u nekih ljudi, da je kaže, znaš, tako i tako stvar. Oženjeni muškarci su opasniji od ovih slobodnih. Jer oni imaju neku svoju pričicu, imaju neku svoju šemu sa kojom pristupaju tim slobodnim ženskama, da tako kažemo. I oni su mnogo opasniji od običnih momaka koji tako idu ulicom. Kugluve, kučke i tako dalje. Pripazi se malo. Desit će ti se da pomisliš u što je ovo pravi muškarac. Za mene. Ova njegova žena je nikakva. On bi ja bi bili divan par. Ajde da se smuvam s njim. Ima tako slatku decu. Ja bih voljela da imam decu s njim. Trebalo neko to da joj kaže. Postavlja se pitanje, da li tim službenicima, radnicima koji se brinu o nama, o našoj deci, žandarmerija se brine o svim građanima, vaspitačice se brine o deci, da li njima neko nešto kaže? Ljudi, tako i takva stvar, vi imate povećenu društvenu odgovornost. Vi ste na neki način institucija sistema. Ne možete vi da radite šta vi hoćete. Niste vi potpuno slobodni u svom ponašanju. Niste vi slobodni umetnici, boemi, klošari. Vi mogu da radite šta im padne na pamet, nikom ne odgovaraju za to. Moramo malo da povedemo računa o tome kako se ponašamo, šta govore ti roditelji o nama. Šta će da misle oni o nama? Trebalo je neko njoj to da kaže, da je odvuče na stranu pa da kaže, naš koleginice, čero, dete, sine, taka i taka stvar, vidim da se dešava nešto tu, ovo, ono, znaš. Nije to u redu, nije to dobro za tebe.
Imaš ti svog dečka, imaš ti svog čoveka. Izgrađuj ti svoj život. Nemoj da otimaš drugoj ženi, nemoj da kradeš drugoj ženi, mužu. Nemoj da ju radiš iza leđa, nemoj da ju nabijaš nož u leđa. Ti nabijaš nož u leđa i toj deci. U jednom razgovoru sa pokojnim Pavlom Rakonjcem, on mi je rekao doslovce ovako, nedelju dana pre njegove smrti, da je najčasnije biti žandarm, da je to viteški poziv i da jednostavno oslikava svo čojstvo srpskog naroda u tom pozivu. To je istina, ali znajte, dragi žandarmi, da građanstvo, pa i devojke, u vama ne gledaju samo visoke i lepe momke, već i osobe koje treba da ih zaštite. A vi ste na kraju krajeva zbog toga i plaćeni i dali zakletvu ovoj zemlji, ako ste je dali. U moje vreme policajci su davali zakletvu, sada baš i nisam siguran, s obzirom na ponašanje pojedinaca. Žene privlače opasni muškarci. Žene misle da će da izdresiraju opasnog muškarca. Žene misle da će da promene opasnog muškarca. U žandarmeriju ne idu bezopasni ljudi. Ne. Svi ti muškarci su jako, jako opasni ljudi. To im je u opisu radnog mesta. Bezopasan čovjek uopšte neće biti primljen u žandarmeriju. Neće biti primljen ni da radi kao portir. Možda bude kurir. Bezopasan muškarac, a to kurir. Ali ne verujem čak ni to. U državnu službu uglavnom odlaze opasni muškarci. Muškarci koji drže do sebe, muškarci koji su naoružani, muškarci koji se ne libe da upotrebe oružje, u trenutku kad oni odluče. Devojke, kada ostavljate svoje duge veze, vodite računa sa oženjenim muškarcima, jer nekad oženjeni muškarac može da bude opasniji od bilo čega, jer možda upravo sa vama doživljava svoju prvu i najveću ljubav. A onda nema bekstva iz tog zagrlja. Ja sam to rekao i ranije i ponovit ću ovog puta. Drage dame, ključite mozak. Od vašeg izbora muškaraca, a dame biraju muškarce, da se ne zavaravamo, zavisi vaša budućnost. Ako odaberete opasnog muškarca, imat ćete opasnu budućnost. Nemojte se igrati sa opasnošću, ako niste opasne žene. A verujte mi da su muškarci daleko opasniji od žena i daleko smrtonosniji od žena. To je statistički dokazano. I sad razmislite. Kad birate muškarca, birajte sebi muž, a ne profesionalnog ubicu. Živjet ćete dug i miran život. Možda će vam biti dosadno, ali ćete biti živi. A možda je to suština života, biti živ. Dok nas ne rastavi smrt, korona i ostale pandemije. Ova emisija je edukativnog karaktera i nema za cilj vređanje bilo koga po verskoj i rasnoj osnovi. Autori zadržavaju pravo da postupaju u skladu sa članom 82 iz Zakona o javnom informisanju i medijima. Svi osumnjičeni imaju pravo na prezumpciju nevinosti dok se ne dokaže njihova krivica pred zakonom.